Otkako je počela pandemija, potrošnja lekova za smirenje je drastično porasla. Region bivše Jugoslavije prednjači u Evropi po broju ljudi koji uzimaju sedative, što lekarski prepisane, što bez recepta. Uz to, ne menjamo ni tradicionalnu sklonost ka čašici, sve više ovisnika. Stručnjaci, naravno, kao odgovor preporučuju fizičku aktivnost i zdravu ishranu, što većini nas uopšte nije blisko. I da li postajemo i bukvalno anestezirana nacija? U priči Marije Bošković. U godini za nama u našoj zemlji prodato je 22 miliona kutija ansiolitika, takozvanih lekova za smirenje, 10% više nego 2019. Reklo bi se u proseku 3 kutije po glavi stanovnika za godinu dana. A ta godina bila je godina opasnog virusa, pandemije, vanrednih okolnosti, neizvesnosti. Normalno da je, ljudi su naplašeni i imaju strahove zbog koronavirusa. Pa normalno da mora piju lekove. Pijete li vi nešto? Ja ne pijem ništa, ja nikad nisam pio lekove u životu. Pa znate šta, ljudi upadaju u depresije zbog razno raznih stvari u životu. Ova korona nas je potpuno deprimirala, pravo da vam kažem. Sve ljude, pa čak i decu. Zato što se ljudi nalaze u veoma nezgodnoj situaciji, sve je neizvesno. Ne znamo hoćemo li se razboleti, koja težina će biti bolest. Jasno je dakle svakome, a još jasnije lekarima za dušu, da će godinu dana svakodnevnog stresa dati statistiku koju upravo beležimo. I ništa tu nije neočekivano. To svakako ne iznenađuje. U ovako vanrednim okolnostima, u ovako složenim okolnostima života, očekivano je da potreba ljudi za psihofarmakološkom podrškom bude veća. Generalno, u situacijama krize, potreba ljudi ili posezanje za raznim psihoaktivnim substancama je nekako veće, jer ono ima efekat stabilizacije i naravno nekada može jako mnogo da pomogne, pogotovo ako je propisano, dozirano i upotrebljavano na adekvatan način. Gde je i koliko je tanka linija između upotrebe i zloupotrebe, naročito u Srbiji, u kojoj će gotovo svako domaćinstvo imati bar kutiju nečega za smirenje, da se nađe ili da se pozajmi ako kome zatreba. Ne treba psihoaktivne lekove uzimati, psihofarmakologiju uzimati ad hoc, usput, onako čisto da nam se nađe. Ne treba se samo lečiti. Principi samo lečenja u prolongiranim krizama, produbljenim krizama kao što je naša ili kao što su okolnosti života koje mi imamo, prosto dovode do formiranja obrasca neke zavisnosti i tada zaista stvari mogu da izmaknu kontroli. Više vole da se zloupotrebljavaju Xalol, Xanax, Lorazepam, zatim Rivotril, Bromazepam, Benzedin i tako dalje. Suština je da pri zloupotrebi anksiolitika, ako samo jedan dan ostanete bez njih, a zloupotrebljavali ste ih u velikoj dozi, postoji realna velika mogućnost da nastane epinapad tipa Grand Mal sa mogućnošću ozbiljnih povreda i tako dalje, oštećenja, zdravlja, što onda bude i najčešće okidači razlog da dođu i da se jave ovde kod nas. Kada se jave kod njih, to znači da problem zavisnosti već postoji. Ali neće svako posegnuti za lekom, naročito ne u Srbiji, što ne znači da ne bežimo u zavisnost. Pre, kao nacije, biramo alkohol i njegovo anksiolitičko delovanje. Ovde će na ovim prostorima, mislim, pre ljudi posegnuti za tako nečim nego za tabletama. Više nekako, obzirom da ja radim na ženskom odeljenju, mislim da više nekako žene će uzeti neku tabletu da bi prebrodile stres, a muškarci možda preće posegnuti za čašicom dve ako im je teško. Ni jedno ni drugo nije jedino rešenje za krizna stanja. Postoje i druge mogućnosti koje ne zahtevaju mnogo novca i vremena, a i zdravije su. Boravak u prirodi, bavljanje sportom, dobra ishrana, u smislu ishrana raznovrsna, druženje sa ljudima koji vam prijaju, rad na sebi, prosto načini da poboljšate svoju svakodnevicu tako da više odgovara vašim potrebama. Život se nije normalizovao i ko zna kada će. Ne možemo se još uvek posećivati, ne možemo izlaziti, možda ćemo moći da putujemo. Ali makar nam vreme opet ide na ruku. Priroda je besplatna i lekovita, druženja u prirodi nisu zabranjena. Sunce daje i D vitamin. To je doza dobrih vesti kojima, kažu psiholozi i psihijatri, u teškim i kriznim vremenima treba počinjati i završavati dan, jer i to leči. Marija Bošković, Newsmax Adria.